Nemam pojma, znači stvarno ne znam kako da krenem sa celom ovom pričom, pošto toliko sam pričao o lokalu, o nekom prostoru kao studio, prostor za motore, za sređivanje, i evo, napokon sam našao studio. Onako ništa nije posebno, jako je mali, 15 kvadrata, ali je moj, što je najbitnije. Baš sam u velikom hajpu, Trenutno sam, da, i mislim da je to odlična vest za početak nove godine. Da, i pošto me vlasnici čekaju ispred, moram da dam kaperu i sredim celu papirologiju oko ovog prostora, to je studio, slash magazin, slash garaža, slash sve. I srećan i zadovoljan što sam uspeo ovde u Novom Sadu da nađem ovakav jedan prostor. Već vidim sve kako treba da bude. Jovo. Idem malo da se sredim, da smirim strasti, popijem kaficu i sredim ono papirologiju. Okej, pošto sam se iskulirao, mogu da se vratim na celu priču. Zapravo, imao sam želju da se bavim videoprodukcijom, tražio sam garažu u Kruševcu, nisam uspeo da nađem. Onda sam se preselio za Novi Sad, dalje nisam znao šta. I nakon mesec dana, napokon našao garažu slash studio. Tako da je ceo ovaj zadnji period bio baš turbulentan. U planu mi je sređivanje studija, sređivanje moje Honda VT500 i snimanje svih onih videa koje sam stavljao sa strane pod izgovorom da nemam još uvijek uslova za to. Da, i nekako za kraj cele godine može mala retrospektiva 2019. Okay. Mogu da krenem sa celom pričom. živiš život. Ja vidiš šta ja trpim. Što bi rekli, živiš život. Bolje je kad je tesno. Get out. Ovo je malo neobično bajke. Petko od toga neću imati uopšte. Nisam mogu da verujem, je zakon zbog. To je to. Vidimo se u novoj godini, u novom studiju i sa novim ovim kratkim filmom. I'm coming home.
Ha ha ha.